Ljubitelji drugačijeg, čvršćeg zvuka večeras će biti u prilici da uživaju u muzici na Metropolis Music Festu u Barutani, gde će svirati bendovi Džajlibu, Nafta i Goblini. A moj gost je ovog jutra Branko Golubović Golub, frontman Šabačkih Goblina. Dobro jutro, hvala što ste ovog jutra naš gost. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. 30 godina postojanja na Metropolis Music Festu, večeras će slaviti 3 decenije rada izdavačke kuće Metropolis. Oni bendovi koji su vezani za ovu etiketu, to uopšte nije mali broj godina. Kako je zamišljeno sve ovo, kakva je satnica, dajte nam neke smernice za one koji planiraju da idu. Pa mislim da ste namerno napravili mali teaser za ljude koji očekuju večeras i bend Džukele. To je izuzetno bitno nakon, ja mislim, više od 20 godina i oni će se pojaviti večeras, tako da će ljudi imati šanse da ih vide uživo. Verovatno, neki od njih nikad nisu imali šanse da ih vide uživo. Oni se zovu Nafta, ali tako? Deo Džukela, znači Bane je napravio band Nafta, tako da će biti kombinacija pesama sa prva dva albuma benda Džukele i Nafta. Kako je sve krenulo? Ja se sećam 93. godine još, sad ko moj deda kad je pričao pre rata, kad smo pozvani po prvi put da porazgovaramo sa Metropolisom po pitanju ulaska u izdavačku kuću i rada sa njima. U to vreme Džajlibu je već bio, ja mislim da su oni bili vodjeći bend na toj etiketi. Nakon njih su došle Džukele, onda smo došli mi i nakon toga bilo još dosta bendova. I ovo je, ja mislim, najlepši način da se proslavi sve ovo zajedno. Ljudi će moći da očekuju jedno iznenađenje. Ostavili smo karte za dan koncerta i praktično zbog velikog interesovanja ljudi koji dolaze iz unutrašnjosti, kao i oni koji su čekali plate da im legnu, neće se menjati cena karte u preprodaji i prodaji. Znači, cena karte ostaje ista, 2000 dinara. I to je ovako jedan poklon od strane Metropolis Recordsa. A koncert kreće u 8 uveče. Mislim da će krenuti sa Džukelama i Naftom. Nakon toga Džajlibu i na kraju Goblini. I ono što mogu da kažem, rešili smo da otvorimo kompletan koncert. Znači, mogu očekivati od Goblina nešto oko 2 sata dobre svirke. 2 sata? To sam upravo teo da vas pitam, jer vaši koncerti obično i traju tako 2-2,5 sata i očekivao sam da ovo bude festivalski nastup, dakle nije. Nije, obično na festivalu se svira sat i 15 minuta, međutim, rešili smo i mi smo u dobrom raspoloženju, ajde da se svira malo duže. Tako da, eto, bit će dosta interesantno. Karte mogu se naći na svim prodajnim mestima tickets.rs, a i u Metropolis Recordsu i pored Barutane, znači tu gde je prodajno mesto u Barutani. Te karte će biti specijalnog dizajna, znači to će biti oko mala uspomena, jel? Kad smo kod uspomena, vi delite uspomene upravo sa ovim bendovima, sa Džukelama i sa Džajlibu. Koliko je to lepo sarađivati, biti deo istog festivala posle toliko godina, jel ste, mislim, pretpostavljam da je glupo da pitam, jeste li ostali u kontaktu, ali taj zajednički moment pre 30 godina i taj trenutak koji delite danas, koliko se razlikuju, koliko ste se zbližili ili udaljili tokom tog vremena? Vremena se menjaju, nekad se sviralo mnogo više i više smo se viđali, što po koncertima, a u ono vreme 90-u dosta se putovalo, znači ukoliko ne sviramo ovaj vikend, a čuli smo da, ne znam, Džajlibu svira u Beogradu ili Džukele sviraju negde u Novom Sadu, mi pokupimo se, odemo i gledamo ih. Ista situacija je bila s nama. Sviramo koncert i tu se pojavljaju ljudi iz drugih bendova, došli su da nas slušaju, da provedu večer s nama. Naravno, sad imaš i porodicu i neke obaveze i jednostavno ovo su idealne mogućnosti da se bendovi okupe i da provedu neko vreme u backstage-u, da popričaju, popiju i pićence. I onda da slušaju jedni druge. Tu ste negdje napisali skupovi istomišljenika u knjizi vašoj, da? Tako je. Skupovi istomišljenika, znači tako će biti i večeras. Tako je, i to je praktično jedan grupa bendova koja je 90-ih putovala svuda, ne samo putovala i svirala u to vreme, nego i na isti način razmišljala i sve ostalo. Kako razmišljate o tome što je pesma Ima nas gomila, bila je himna anti-Miloševićevskih protesta i evo sad vidimo da se ponovo čuje na protestima. Je li to dobar osjećaj ili možda nije dobar osjećaj što je i dalje potrebno da bude u takvoj nameni? Kako gledate na sve to? Upravo to drugo. Ja zaista čekam ovaj moment kad ta pesma više neće biti, da kažem, popularna i savremena. To za možda još 30 godina, da. Ajde da budemo optimisti. Ja se iskreno nadam da nećemo čekati 30 godina. Stvari idu dobrim tokom. Drago mi je, naravno, da ljudi izlaze i da šetaju i da pokušavaju da
stvore neke promene uz našu pesmu, ali kao što rekoh, nadam se da će jednog dana ta pesma zastariti, da neće biti više popularna. Pričali ste vi o tom razočarenju, odnosno izneverenim očekivanjima iz 90-ih godina i kad sad uporedimo ovu situaciju, to ka gde nas sve ovo vodi, jeste li i dalje u tom smislu razočarani ili opet vidite tu neku, ne znam, moguću promjenu. Kako gledate sad, baš konkretno na ove proteste Srbija protiv nasilja i ovih zadnjih dva meseca, kako oni protiču? Jedna bitna razlika u poređenju sa poslednjih, da kažem, 10 godina je izlazak ogromnog broja mladih na ulicu. Znači, mladi su se probudili, a to je ono upravo što se dešavalo tih nekih 90-ih, da onog trenutka kad mladi shvate da je potrebno da se nešto menja, onda do tih promjena može da dođe. Dugo, dugo vremena smo imali tu neku uspavanu omladinu, da tako kažem. Ali neke stvari, to je nešto najbitnije što sam ja mogao da primetim vezano za prethodne, da kažem, proteste i šetnje. Ovo je mnogo ozbiljnije. Vidim da kako vreme prolazi, ništa se ne menja, nego ljudi su zaista rešili da se pojave svake nedelje na ulici i da kažu to što imaju ili da prošetaju u ime toga u što veruje. Jednom ste prilikom rekli da ne treba da se žalimo ni na koga drugog sem na same sebe. Jesu li ljudi se požalili sami sebi na same sebe, pa onda zato imamo takvu reakciju ili se u tom smislu nešto promenilo? Pa upravo se radi o tome da su ljudi shvatili da ne mogu da se dese promene. Niko to neće uraditi za njih, nego mi smo deo cele te priče. Svaki od nas je jedinka i ono kao, svaki od nas je bitan da se pojavi na ulici ili da glasa ili bilo šta drugo, a sedeti samo kući i vrteti socijalne medije i ne znam, lajkovati ili stavljati neke postove revolucionarne, od toga nema ništa. Ili vrteti TV kanale. Ili vrteti TV kanale, da. To sam protiv da vas pitam. Evo, juče se protestovalo ispred zgrade televizije Pink, traži se ukidanje, odnosno smena svih članova Saveta REM-a, promene u RTS-u i tako dalje, i tako dalje. Uglavnom su negde mediji označeni kao ključ nekih problema koji su u tom kontekstu izvučeni kao problemi srpskog društva. Kad pogledate sa strane, šta vidite? Jesu li mediji taj glavni pogon režima? Jesu li mediji nešto na što treba da se fokusiraju građani i opozicija koji protestuju? Je li Pink u tom smislu bio juče prava destinacija i pravo oličenje negde društva i režima koji su na vlasti, odnosno društva u kom živimo? Pa imamo uzrok i posledice. Ja mislim da su mediji posledice svega toga što se dešavalo svih ovih godina. Ja bih više se okrenuo ka porodici i roditeljima i koliko pažnje poklanjaju svoje deci. Moja deca, deca mojih prijatelja ne gledaju Pink. Iz prostog razloga, zato što su vaspitana na taj način na koji su vaspitana i znaju da tu nema ničega dobrog za njih. Ukoliko krenemo od nas samih i pokušavamo da neke stvari promenimo, onda jednostavno i njihova programska šema neće biti interesantna bilo kome i morat će oni da menjaju programsku šemu. Naravno, dolazi, rekao sam, uzrok i posledice. Posledice kao ta televizija, a i neke druge televizije, imamo i u tome što su onda krenuli stvarno radikalno da idu u određene pravce, da mi, ono, koliko ja shvatam, na tim televizijama možemo da vidimo i nasilje nad ženama i psovanje i eksplicitne radnje kojima nije mesto na televiziji u vreme u koje deca prevrću kanale, znači vrte kanale, traže nešto da vide i mogu da nalete na tako nešto. Ja mislim da je to s te neke etičke strane, moralne strane, veliki problem, a onda tu dolazimo do REM-a i svega ostalog, mislim, čime se vi bavite. Vrlo kratko za kraj. Rekli ste u jednom intervju da će znak da je Srbija postala stabilna zemlja, politički i ekonomski, po pitanju ljudskih prava, biti izumiranje, odumiranje punk, rock scene koja u sebi sadrži kao osnovni element bunt. Tako je. Jesmo li blizu toga da punk bude mrtav ili nismo? Za sad ne, nažalost. Znači, bit će tu još par koncerata Goblina. Za početak, tako. Za početak večeras u Barutani. Od koliko časova? Od 20 časova, Džajlibu, Džukele, Nafta i za kraj koncert Goblina. Mnogo vam hvala što ste bili. Hvala vama, prijatelj. Hvala najljepši.